Svi su u šoku što je sve pričao dok je na kapi. Ana Ćurčić nakon sukoba sa Zvezdanom Slavnićem je otišla kod kapije gde je pokušavala da bude sama i da se smiri sa svojim mislima. Malo za njom došao i Zvezdan gde je sve vreme pokušavao da je se obrati, na što ona nije obraćala pažnju. A bebo, rekao je Zvezdan, sad i normalno kad hoću ti nećeš da pričaš sa mnom, baš je ružno kao da sam ja neka papuča, nastavio Zvezdan. Hajde bebo malo da se ispričamo, evo vidiš, spustili smo loptu, nastavio je. Daj da iskoristim ovu priliku čoveče kako treba. Nećeš, a? Praviš se mambu, mangup, bebo, bebo. Igraš na patetiku. Jadna ti i te priče, nastavio Zvezdan. Ajde, Ajnče, ajde da pričamo. Evo 100 puta si htela da pričaš, ajde sada da pričam, nastavio je.